Poštovani gledaoci, dobroveče. Gledate komunalni servis televizije Kragujevac i slušate i gledate koliko smo mi zapravo ažurni kada treba da sređujemo prostor u kojem živimo. Ja znam da volite da kažete ima tamo neko ko je zadužen da čisti za nama, ali prvo moramo da počistimo mi sami ono što smo napravili kao lom i smeće, pa onda da očekujemo da ljudi koji su zaposleni u čistoći, a sada u javno-komunalnom preduzeću Šumadija Kragujevac, urade to umesto nas. Da bismo olakšali i njima posao i da bi naš Kragujevac izgledao sasvim drugačije, moramo da se ponašamo društveno, odgovorno i korisno. A koliko pomažemo mi ovom javnom komunalnom preduzeću, saznaćete večeras od našeg i vašeg gosta, direktora javno-komunalnog preduzeća Šumadija Kragujevac, Nemanje Dimitrijevića. Dobroveče, dobrodošli u komunalni servis. Dobroveče vama i vašim gledalacima, dobro vas našao. Jesmo li mi društveno odgovorni, s obzirom da poslednji put kad ste gostovali u komunalnom servisu, govorili smo da građani moraju da imaju svest o tome da nije čistoća i sada javno komunalno preduzeće kojim trenutno rukovodite, zaduženo da očisti sve za nama? Pa, to je jedan zajednički posao. Lepo ste rekli, društveno odgovorni, znači prosto moramo da radimo zajedno na tom poslu, da se trudimo da uradimo sve onako kako treba, da jednostavno brinemo o odlaganju otpada na pravi način, da odlažemo u posude koje su za to predviđene, da u saradnji sa javno-komunalnim preduzećem Šumadija Kragujevac vršimo selekciju i deponovanje onog otpada koji nije predviđen kao komunalni, tako da kažem, zaista građani poseduju određeni nivo svesti, ali je na nama svima zajedno i vama da probamo da taj nivo svesti podižemo i tu odgovornost dovedemo na jedan nivo koji je prisutan u zemljama u okruženju i Evropi, jer bez toga nema zajedničkog napretka u ovom segmentu života. Dobro je što ste pomenuli zemlje u Evropi i u našem okruženju i negde se ti parametri stalno pojavljuju kao zemlja koja vodi računa i o reciklažnom otpadu i o redovnom otpadu, pa imamo li mi negde svoje mesto, kome pripadamo, jesmo li društveno odgovorni dovoljno ili se polako ali sigurno penjemo ka višoj lestvici? Ja bih nas ipak stavio one koji se tek penjemo i prelazimo stepenike prve u svemu tome. Oblast, da kažem, odlaganja otpada i deponovanja i uopšte razvoj svesti o potrebi da se određeni otpad reciklira je kod nas podignut, ali prosto, kažem, još uvek treba da stvorimo i preduslove da bi građani mogli sve to da rade, da obezbedimo neophodne posude za odlaganje, da vršimo uslugu pravovremeno kako bi građani videli pravi benefit od toga. Zaštita životne sredine i okoline je nešto što je neophodno i prosto preduslov daljeg opstanka i normalnog života, tako da moramo zajednički da vodimo računa o svemu. Negde smo tu, da kažem, još uvek na nekim počecima. Stvaraju se uslovi, znači izgradnjom reciklažnog centra, nabavkom novih vozila, novih posuda za odlaganje otpada, smo napravili, da kažem, jedan povoljniji ambijent za sve i za dalji razvoj naših usluga koje mi pružimo građanima. Sada funkcionišete pod novim imenom, javno-komunalno preduzeće Šumadija Kragujevac. Stvara li to zabunu među korisnicima? Pa ne, osim ponekog osmeha kada pozovu našu sekretaricu ili call center, pomisle prvo da su pogrešili, ali im objasnimo da su dobar broj dobili. Odluka je, znači, prošla skupštinsku proceduru i na skupštini je doneta odluka o promeni naziva preduzeća, što je samo jedan od prvi korak u procesu pripajanja ostala četiri preduzeća javno-komunalnom preduzeću nekada čistoća. Nema neke zabune, prosto obaveštavamo pravne lice i pravne subjekte uz fakturu ide i obaveštenje o promeni naziva, dobavljače i saradnike takođe, kako bi izdali validna dokumenta sa tačnim nazivom. Kod građana, eto kažem, po neki osmeh i ništa više za sada, jer oni će na računima SONA dobiti istu onu uslugu gde se ne pominje naziv preduzeća. Čistoća će nastaviti da radi sve one poslove koje je radilo, odnosno Šumadija Kragujevac nastavlja da radi poslove čistoće. Odlukom su dodate delatnosti drugih javnokomunalnih preduzeća koje se pripajaju, tako da je to početak tog procesa pripajanja. Neki pravni deo je, kažem, pravni preduslovi su se stekli
da krenemo sa procesom pripajanja. Kad kažete da su usluge ostale iste, da se samo promenio naziv, to znači da je i račun na koji korisnici koji ne uplaćuju zaduženja bivšoj Čistoći, već sada javno-komunalnom preduzeću Šumadija Kragujevac, ostao isti. Mislim na one korisnike koji ne primaju na kućnu adresu objedinjenu naplatu za usluge. Jeste, znači računi su ostali isti. Ostao je isti PIB, isti matični broj firme, samo je promenjen bukvalno naziv preduzeću Šumadija Kragujevac, tako da što se tiče uplata sve je identično, znači ostale preduzeće Zelenilo, Groblje, Tržnice i Parking Servis primaju uplate na svoje račune i to će tako biti do kraja ove godine, jer će se formalno pripajanje desiti, znači sa završetkom kalendarske godine 31.12.2018. godine, tako da nema nikakve promene za građane. Kada bude bilo promena, mi ćemo građane pravovremeno obavestiti o uplatnim računima i svim neophodnim, dati im se neophodne informacije vezano za dalje poslovanje tog objedinjenog preduzeća. Ja samo da pomenem gledaocima da je telefon 209-826 otvoren za sva vaša pitanja i znam da ih ima kad je vaša delatnost u pitanju, uvek ima onih koji imaju svašta da vas pitaju. Kad kažete pripajanje i pripajanje delatnosti, sada radite isto kao i do sada. Odvoženje smeća, higijena u gradu i restauracija gradskih ulica. Je li to ostala kao delatnost javno-komunalnog preduzeća Šumadija ili će i to do kraja 2018. biti samo u toj formi, a onda konačno možda u nekoj drugačijoj ili sve ostaje pod jednom kapom? Sve ostaje pod jednom kapom. Ja bih samo dodao još delatnosti kojima se mi bavimo, to je znači zoohigijena i dimičarske usluge, reciklažni centar i deponija. Znači, prosto sve ostaje u okviru Šumadije Kragujevac, znači sve delatnosti koje je nekadašnja Čistoća radila, radi sada Šumadija Kragujevac. Prosto ništa se u tom segmentu nije promenilo, delatnosti ostalih preduzeća oni sada obavljaju, prosto kada se bude vršilo pripajanje će ti poslovi preći na Šumadiju Kragujevac. Tako da, eto, za sada je, kažem, sve u nekim istim okvirima, isti poslovi koje obavljamo, ono što građani znaju, tako da za sve mogu da nam se obrate kao i do sada. I sad kad vas gledaoci gledaju, oni se pitaju, do kraja 2018. godine funkcionišemo isto. Dakle, uplatnice za usluge gradskih grobalja plaćamo na istom mestu, uplatnice parking servisa na istom mestu, uplatnice, ako je potrebno, gradskih tržnica na istom mestu. Šta će se onda promeniti od 2019. godine kad počne da teče januar mesec? Da li ćemo imati neki problem? I znate kako, kad je nešto novo i nepoznato, ljudi uvek imaju od toga strah. Šta će po njih značiti 2019. godine? Pa, prosto, jednostavno, mi sada obavljamo sve neke te pripremne radnje kako bi spremno dočekali prosto prestanak rada tih preduzeća koje se pripajaju i te neke tekuće operativne poslove i sve ono što je bitno za građane i privredu grada Kragujevca, da oni nesmetano mogu da plaćaju sve svoje usluge i da im izvršimo sve usluge koje je potrebno. Od 2019. godine, znači, tu je sad jednostavno proces koji traje. Trenutno, znači, idemo sa objavom nacrta ugovora o pripajanju na stranici APR-a i na stranicama svih preduzeća koje se pripajaju. Tako da, kažem, to je po zakonu obaveza da 60 dana taj nacrt ugovora stoji, obaveštavanje poverilaca preko 2 miliona dinara i tako dalje, neke radnje koje prosto zakon nalaže u ovakvom jednom procesu da se sprovedu. A što se sami građana tiče, znači, oni će pravovremeno biti obavešteni o budućem načinu, znači, kako će vršiti uplate, kome će se obraćati za određene usluge koje sada vrše Zelenilo, Groblje, Tržnice i Parking Servis. To postoji mogućnost da na jednoj ujedinjenoj objedinjenoj uplatnici mogu, recimo, da li razmišljate u tom pravcu? Ideja je da, znači, prvo kroz jedan jedinstveni softver koji će pratiti celokupne procese u tom ujedinjenom preduzeću, omogućimo građanima da na jednom mestu mogu da izvrše uplatu za sve usluge koje ovo javno komunalno preduzeće pruža. U nekom narednom periodu će biti, znači, nekih možda i novih uplatnih mesta na kojima će oni moći da izvrše i uslugu uplate za groblje i za eventualno tržnice, parking servis, Čistoću, Zelenilo, znači za sve ono što im je potrebno bilo da idu od preduzeća do preduzeća,
napravit ćemo jedno jedinstveno rešenje gde ćemo sa tim, da kažem, univerzalnim jedinstvenim šalter mestima napraviti mogućnost da neko kada dođe izvrši uplate za sve usluge koje ima u tom trenutku prema javnokomunalnom preduzeću Šumadija u 2019. godini, a do tada, kažem, funkcioniše sve kao što je bilo. Dakle, to će biti olakšica pre svega za građane, a onda pretpostavljam da ćete i vi funkcionisati pod lakšim uslovima, ali o tome ćemo naravno govoriti kad krene 2019. godina. Ideja je da se približimo što je više moguće građanima, da im omogućimo jedan kvalitetni servis, da na određenim mestima u gradu mogu da dobiju sve neophodne informacije, da nije potrebno da idu od firme do firme, od preduzeća do preduzeća, od šaltera do šaltera, da prosto, kažem, te komunalne usluge budu maksimalno približene našim sugrađanima, da završe posao što jednostavnije i sa što manjim utroškom vremena. Ja pretpostavljam da ste vi negde u čitavoj ideji da se pripoje ta javno-komunalna preduzeća, odnosno da se napravi jedna velika firma, sledili i primere drugih gradova koji su to uradili i da su negde imali olakšice i sugrađani i oni koji su radili u tim preduzećima. Pa jeste, u okruženju i u samoj državi Srbiji postoje primeri, znači, objedinjavanja preduzeća i usluga koje to preduzeće pruža, da imate u jednom preduzeću više znači delatnosti, sama čistoća imala 6 delatnosti koje je obavljala, tako da kažem sa ovih dodatnih delatnostima proširujemo samo taj posao. Iskustva su pozitivna kako za samu firmu, njeno operativno funkcionisanje, tako i za same građane, jer prosto sada građani, kažem, imaju na jednom mestu, traže informaciju i dobivaju povratne informacije i usluge koje su im neophodne, nema prosto, da kažem, nekog šetanja između preduzeća i ono što je vrlo bitno, omogućena je znači sinhronizacija svih aktivnosti tih sada preduzeća koje funkcionišu posebno. Kada se operativno vode sa jednog mesta, prosto je moguće usmeriti sve aktivnosti na takav način da obavite određeni posao u određenom delu grada najefikasnije, najbrže, da jednostavno sugrađeni vide brzo efekat tog rada, dok do sada, kažem, to funkcionisalo svako preduzeće posebno i prosto nije bilo tako jednostavno uskladiti aktivnosti i nije postojala adekvatna mogućnost da upotrebite tu operativu, odnosno radnu snagu i mehanizaciju jedinstveno i brzo i efikasno da se određene urgentne, recimo, stvari reše, kao kad imate velike padavine u toku zimske sezone ili imate neke vanredne okolnosti gde trebate brzo da reagujete, prosto dok okupite i mehanizaciju i ljude, dok stvorite uslove za njihovu reakciju, prođe neko vreme. Tako da kažem, sada je to ideja, prosto nije potpuno nova, postoje, znači, takva rešenja. Videli smo neke uštede koje se tu prave u takvom jednom rešenju, videli smo ono što je dobro za građane kod tih drugih gradova koji su to radili, tako da jednostavno je potpuno po meni opravdan ovaj potez i jednostavno mislim da će i građani vremenom videti efekte te odluke, jer eto, tražimo da stvorimo uslove da budemo brži, efikasni, jer to je ono što građani žele od komunalnog servisa, odnosno od komunalnih preduzeća, traže kvalitet usluge, želimo da stvorimo jedan pozitivan primer. Kragujevac je veliki grad i prosto imamo puno komunalnih poslova koje treba da obavimo. Kada nam je na raspolaganju celokupna operativa ovih 5 preduzeća, kada su na raspolaganju radnici, znači jednostavno mi možemo brzo da delujemo, efikasno, da odradimo određene poslove, a da građani to i, bukvalno, da kažem, ne primete ili ne osete u svom normalnom životu da se nešto dešava, jer ne treba da osete, mi smo servis. Da li to znači da će sva mehanizacija stajati na jednom mestu, a da će i dalje fizički biti odvojeno i zelenilo i tržnice, na taj deo? Operativa, odnosno vozila i mehanizacija bi trebalo da se nalaze na jednom mestu, određeno će možda vozilo ostati na tim nekim lokacijama gde se obavlja deo delatnosti, ne možete pomeriti neke stvari sa groblja, znači tržnice imaju svoje lokacije na kojem obavljaju delatnost, ali kažem, najveći deo te mehanizacije i opreme će biti na jednom mestu, onaj koji je neophodan da se zadrži na tim lokacijama gde se odvija određena delatnost će ostati, kompletna administracija će biti na jednom mestu, tako da kažem, mislim da ćemo imati jedan efikasniji i brži sistem rada tog javno-komunalnog preduzeća, smanjujemo time i troškove, znači postojanja više lokacija, samog tekućeg i nekog eventualnog održavanja tih lokacija,
jer jednostavno neće biti potrebe da na svim lokacijama imamo i zaposlene i mehanizaciju, nego će to biti objedinjeno na jednom mestu. Prvobitna zamisao je bila i da urbanizam bude deo čitavog tog sistema, međutim, ovo je verovatno pitanje za direktora urbanizma koji će imati svoju priliku da kaže po koju reč o tome i za člana gradskog veća koji je zadužen za komunalnu privredu, ali sada vidimo da se urbanizam ne pominje. Do kakvog je tu dogovora došlo? Pa, pošto je direkcija za urbanizam jedna od četiri direkcije u okviru zemlje i pokriva jednu veću teritoriju od grada Kragujevca, a postoje i određene, da kažem, zakonska ograničenja koje su vezane za licence njihovih zaposlenih, nismo, prosto odluka je da se ne uključuje urbanizam u ovom trenutku, nego da oni nastave da deluju i da rade samostalno, jer procena je da postoji određeni prostor koji oni mogu da iskoriste na tržištu da rade samostalno, a naravno oni će raditi za potrebe grada i ovog javnog komunalnog preduzeća sve ono što se tiče, da, tako je, znači, prosto samo je ta izmena u odnosu na ono prvobitno zamisao. Kako sada ocenjujete rad javno-komunalnog preduzeća Šumadija Kragujevac u ovim uslovima i kako predviđate da će to u 2019. da izgleda, mislim, na delatnosti koje se obavljaju u okviru nekadašnje čistoće? Pa ja bih ovako iskoristio priliku da prosto kažem da mislim da sva javno-komunalna preduzeća u gradu rade vrlo korektno sa nekim maksimalnim mogućim naporima, koriste sve resurse koji su im raspoloživi da izvrše poslove koji su im povereni. Ono što je jako bitno, sva komunalna preduzeća su stabilna, znači stabilno funkcionisanje, redovne isplate zarade, redovno izmirenje obaveza prema dobavljačima, bankama, državnim organima, što je nešto što čemu se težilo nekoliko poslednjih godina nakon nekog perioda kada svi dobro pamtimo probleme koji su postavili u tim javno-komunalnim preduzećima. Što se tiče ocene rada čistoće, ajde da kažem da ne budem subjektivan, ali mislim da je to na jednom vrlo korektnom nivou, da sve poverene poslove izvršavamo na pravi način. Naravno, uvek postoji prostor da to bude i bolje i efikasnije i mi smo tu da prihvatimo i kritiku. Građani će ove godine imati mogućnost i da ocene rad javno-komunalnih preduzeća, to je bilo na poslednjoj skupštini, tako je. Ja ih pozivam da to zaista i urade, da na jedan objektivan način se izjasne o onome šta misle o našem radu, jer to nama treba da bude osnov da ispravimo sve ono što je loše i da unapredimo neke naše usluge. Konkretno naš... Na koji način? A recimo vi dobijete ocenu sukcesivno. Čistoća koja obavlja tu delatnost radi u dobrim uslovima, dobro, ovi ne rade dobro, groblje rade odlično. Kako ćete da u okviru jednog tog velikog preduzeća napravite redosled šta ko treba da radi, da li će neko da dobija packe, kako će da se odnosi prema građanima, kako ste to zamislili, mislim, na ocene tih javno-komunalnih preduzeća? Pošto je, znači, 2018. godina, još uvek, znači, svi posluju zasebno, znači, svi će sprovesti ankete, omogućiti građanima da iskažu svoje mišljenje o izvršenim uslugama i poslovima koje rade i to će nam biti osnov od koga ćemo krenuti. Prosto u tom objedinjenom preduzeću te neke organizacione celine koje su sada preduzeća, bit će manji sektori, da kažem, koji će prosto i dalje funkcionisati sa istim nekim poslovima koje će obavljati, tako da ćemo se potruditi da napravimo dobru analizu onoga kako nas budu građani ocenili, da vidimo gde su ti neki problemi koje možemo samostalno da rešimo, da vidimo da li je to baš sve samo do nas ili je to neko pitanje koje zahteva, da kažem, uključivanje i lokalne samouprave ili je potrebna neka dodatna investicija u neke stvari kako bismo prevazišli određene probleme, ali, kažem, mislim da će nam biti jedan dobar polaz da napravimo jednu dobru analizu. I u samom ovom procesu pripajanja rađene su analize, znači i rade se analize svih poslova koje preduzeće obavljaju sa ciljem da objedinimo sve srodne i slične poslove, da prosto dovedemo na taj broj izvršalaca na jedan optimalni nivo. U delu operative mi nemamo, da kažem, tu prosto višak ljudi, nema čak ljudi i nedostaju. Da, ali, kaže, cilj nam je da... Postoji prostor da se zaposle novi ljudi u operativi? Pa, za sada ne, znači još uvek, ali, kažem, prosto, tako je. Shodno nekim sezonskim poslovima ljudi se dodatno angažuju, ali u principu je po meni jako važno da napravimo jednu
pravu analizu. Sada trenutno radimo na analizi svih poslova koje su obavljene unutar ovih preduzeća, detaljno, kažem, sa ciljem da objedinimo sve poslove koje možemo, da ih grupišemo, jer svako je preduzeće imalo neku svoju sistematizaciju i neke opise poslova. To znači da ćete imati jednu sistematizaciju u okviru javno-komunalnog preduzeća Šumadija. Jeste. Jedna sistematizacija za sve poslove koje obavlja to preduzeće, jedinstvena, po meni moderna, znači u skladu sa nekim trendovima, sa nekim službama koje nisu bile razvijene, da kažem, unutar ovih preduzeća. Jel će te službe unaprediti rad na zadovoljstvo građana? Ja verujem da hoće. Neke službe su i vezane sa zakonskim obavezama javno-komunalnih preduzeća da imaju određene službe. Na primjer, ekologa? Pa dobro, ekologe imamo i sada, ali kažem, recimo, morate imati internu reviziju. Znači, u okviru jednog takvog preduzeća morate imati službu koja brine o ispunjenju standarda i kvaliteta, morate imati tako neke stvari. Jednostavno, u ovako objedinjenom preduzeću to neka preduzeća nisu imala i to je nešto što je neophodno, tako da će, kažem, i to sigurno doprineti nekom boljem kvalitetu usluga i boljem funkcionisanju preduzeća, tako da mislim da je ta organizacijona struktura nešto što će pokazati u nekom narednom periodu svoje efekte. Sigurno će biti potrebno i neko vreme da se sve to malo uhoda, ali jednostavno radimo na tome da do kraja ove godine sve to spremimo i uradimo na pravi način, da jednostavno dočekamo spremno to zajedničko funkcionisanje. 2019. Tako je. Pomenuli ste ocenu rada javno-komunalnih preduzeća, što naravno nikako nije loše po krajnje korisnike, ali da li ste razmišljali i u drugom pravcu, da javno-komunalna preduzeća malo ocenjuju rad sugrađana po delovima grada gde deluju javno-komunalna preduzeća, jer evo konkretan primjer, očisti čistoća deponiju, posle dva meseca se na istom mestu stvori još veća deponija. Da li postoji takva mogućnost, ta vrsta interakcije da se zna ko šta radi? Ne može sve da padne na teret jednog javno-komunalnog preduzeća, jer građani moraju zaista da se ponašaju, ako hoćemo da nam grad izgleda dobro, kvalitetno i uredno, da se ponašamo svi onako kako bi trebalo. Jer postoji ta mogućnost? Pa, da kažem, uvek postoje. Ono što ja mogu da kažem, da imamo prilično dobru saradnju sa mesnim zajednicama, sa upravom za komunalno-inspekcijske poslove i njihovim službama, da imamo jednu, da kažem, sigurno jedan pozitivan trend, da jednostavno ja sam se prosto opredelio da komuniciramo, znači, sa građanima, da razgovaramo, da im ukažemo na razloge zbog čega dolazi do nekih problema, i kada malo dublje uđe tu razgovor sa korisnicima naših usluga, sa sugrađanima, i oni sami shvataju da nije sve do samog preduzeća i izvršioca usluge, nego da je mnogo toga do njih samih, njihovih komšija i prijatelja. Jednostavno, kada imam i kada mi vreme dozvoli, poziv dođe do sekretarice ili čujem, ja i porazgovaram sa građanima i prosto ili ih primim da dođu do nekih dodatnih informacija, jer njihov problem je za njih najveći i ja to poštujem, ali prosto kada dublje uđemo malo u razgovor, zajednički se složimo da je problematika zasnovana na nekim međuljudskim odnosima i nekoj osnovnoj, kažem, kulturi, a nama je cilj da zajednički probleme rešimo. Zaista, kažem, mesne zajednice su mesto gde građani mogu da iskažu sve svoje probleme, i mi sa svim mesnim zajednicama imamo jako korektnu, da kažem, saradnju. I prosto uvek da bome želimo da izađemo u susret, da im rešimo te probleme ukoliko je to moguće. Ako je to samo do našeg rada, mi ćemo to uraditi zaista bez ikakvih nekih posebnih procedura, jednostavno da se obrate i mi to rešimo u nekom najkraćem mogućem periodu. Ako je potrebno neko ulaganje u neku infrastrukturu ili tako neke slične stvari, jednostavno mi tu ne možemo mi da pomognemo, ali ih uputimo na onu upravu ili organ grada koji je za to zadužen, tako je, i koja nama može da da, recimo, i nalog da odradimo određene poslove za potrebe te mesne zajednice.
kažem, zaista saradnja mislim da je korektna i na obostrano zadovoljstvo problema uvek ima, ali, kažem, trudimo se da ih zajednički prevaziđemo. I da se popremo stepenik više. Tako je. Pomenuli ste da u okviru čistoće nekadašnje, sada javno-komunalno preduzeće Šumadija Kragujevac radi i zoohigijena. Izgradnjom zoohigijene Kragujevac je izbio na prvo mesto gradova u Srbiji koji je rešio problem pasa lutalica u gradu i mnogi su nam zavideli. Kad kažem mnogi, zavideli su žitelji Beograda, žitelji Novog Sada, Niša, jer oni prosto nisu mogli da veruju da u Kragujevcu nema ni jednog psa na ulici, dugo ih nije bilo, međutim, u poslednje vreme se polako vraćaju mali čopori od 2-3 psa, negde ih ima više, o čemu se radi s obzirom da smo navikli da ih gotovo nema na gradskim ulicama. Da li to znači da nam preti neka opasnost ili neodgovorni domaćini rade ono što su radili do pre 10 godina? Pa, izbacuju pse na ulici. Evo, o čemu se radi? Da kažem, sasvim sigurno da služba za higijene radi svoj posao maksimalno. Zaista, ljudi koji rade u toj službi su pre svega prvo ljubitelji životinja i jednostavno poznaju jako dobro tu kompletnu problematiku. Postoji period i godine, da kažem, koji je vezan sa nekim fiziološkim potrebama životinje, kada dođe do pojave većeg broja pasa. Međutim, šta je problem? Mi imamo pozive građana na našem kontakt centru, mi izađemo na teren, kada se pojavimo... Oni su već otišli. Ili su otišli, ili se pojave vlasnici koji izađu iz svojih dvorišta da uvedu pse unutra, ne dozvoljavaju odvoženje takvih pasa. To su, znači, u najvećem broju slučajeva, kako mi kažemo, vlasnički psi, psi koje naši sugrađani čuvaju, ali u određenom trenutku ne obrate pažnju da su oni izašli van njihovih dvorišta, da se nalaze na ulici. Tako da kažem, trudimo se da intervenišemo stvarno u najkraćem mogućem roku, ali najveći broj poziva se završi tako da mi dođemo na lice mesta i pojavi se neko ko kaže da je to njegov pas i da on brine o njemu, a neko drugi jednostavno zatekao na ulici jednog psa, pa se tu pojave možda i drugi. Tako da kažem, to je neka problematika koja je prisutna. Trudimo se prosto da ljudima ukažemo na to njihovu obavezu da čuvaju pse, jer kažem, imamo i neželjene događaje. Imali smo i ulaz u pas koji je napao devojčicu. Da kažem, prosto nastojimo da upozorimo vlasnike pasa na sve neke njihove obaveze koje su neophodni da urade, da brinu o njima, da vode računa, da paze na naše sugrađane i kada vode pse, jer jednostavno videli ste kako se sve situacije dešavaju. Kažem, služba mislim da radi zaista dobro, bukvalno 7 dana u nedelji, 365 dana u godini, oni odgovaraju na pozive, izlaze na teren, imamo puno poziva iz prigradskih delova, tu imamo i neku problematiku koja nije vezana samo za grad Kragujevac i za naše sugrađane i njihove pse. Dešava se da se na teritoriji grada u prigradu izbacuju ponekada psi koji se uhvate na teritoriji nekih drugih opština, da kada to vozilo te neke firme koje to radi u nekoj drugoj opštini prođe, oni neke pse nekada i ostave na teritoriji grada, pa nam to stvara problem, ali kažem, zaista mislim da ljudi koji rade u zoohigijeni čine ogroman napor da toga bude što manje, mislim da nema nikakve opasnosti. Dakle, to je neka trenutna situacija koja će da bude prevaziđena. Počeli su lepi dani bez obzira što kiša pada gotovo svakog dana, imamo ovaj maj koji je ovako varljiv i nepredvidljiv, ali doći će i visoke dnevne temperature, pa će Kragujevac morati da se pere gotovo svakodnevno. Kakva je situacija sa saradnjom sa gradskim vodovodom, s obzirom da znamo da negde uveče u večernjim satima kad je leto, kamioni čistoće peru Kragujevac, ali pitaju sugrađani hoće li biti to pranje malo i van samog centra. Šta ste planirali? Pa ono što je po meni dobra vijest za sve naše sugrađane jeste, mi smo krenuli već sa pranjem ulica, više od mesec dana se ulice peru, tako da idu po nekom ustaljenom planu i programu. Trudimo se da proširimo pranje ulice što je to moguće više, znači da izađemo iz centra grada, kažem, ka obodnim delovima grada, ka prigradskim naseljima, čistimo, znači služba javne higijene radi uklanjanje, da kažem, još neke zaostale rizle koje ima u ulicama drugog i trećeg prioriteta, znači iz zimske sezone, da se obezbedi da kišna kanalizacija funkcioniše nesmetano. Što se tiče pranja, kažem, dobra je stvar to što smo upravo završili pre nekoliko dana javnu nabavku za novu potpuno cisternu
koja će biti i za pranje i za pijaću vodu. 11.000 litara je kapacitet te cisterne. Prosto to će nam omogućiti da peremo još više ulica, jer stvarno je efekat pranja onaj pravi, ulice se čiste, uklanja se sve, ali kažem, kad se ulica opere, to se jednostavno baš vidi. I zato smo obezbedili određena sredstva da zanovimo taj deo naše mehanizacije, jer, kažem, cisterne su nam baš onako stare i verujem da su to i sugrađeni videli, ali, kažem, sa jednom novom modernom cisternom koja će i napred imati nosač prskalice, tako da može da radi u određenom trenutku i bez radnika, tako tiho u nekim večernjim satima, da ne bude one možda malo veće buke ponekad kada ide cisterna. Želja nam je da kažem da što više ulice peremo i prosto zato smo se i opredelili za nabavku ovog novog vozila. Vodovod je takođe nabavio ove godine novu cisternu za pijaću vodu, tako da i u slučajima nekih visokih temperatura, eventualnih restrikcija, oni ne mogu daj Bože, da pomognu, tako? Da, upravo i čistoće i vodovod zajednički mogu da obezbede i dovoljne količine pijaće vode za naše stanovništvo i da obezbedimo da se adekvatno pere grad. To znači da će ipak prigrad moći da računa i na usluge pranja ulica. Trudimo se, idemo što više da proširimo, znači, teritoriju koju peremo i, eto, kažem, sa ovim novim vozilom mislim da ćemo još više ulica i površina oprati u grad Kragujevcu. Nedavno smo na veliko zadovoljstvo svih nas koji živimo u Kragujevcu lepo obeležili dan grada. Međutim, negde oko ponoći, kad smo videli koliko je čega ostalo na ulici, prosto smo se iznenadili ko će ovo da očisti. Ujutru već ničega nije bilo. Kako ste vi to sredili u toku noći? Pa dobro. Magični štapić je radio. Nema magičnog štapića, pitanje je samo organizacije posla. Jednostavno u takvim nekim danima kada imamo, znači, neke manifestacije koje dovode više posetilaca na ulice, kao što je obeležavanje Dana grada, Dana državnosti 21. oktobra, naše službe prvo rade pripremu, znači bukvalno mesec dana ranije krećemo sa pripremom grada intenzivnom, a u samim danima kad se obeležavaju neke od praznika, jednostavno onda radimo u sve tri smene sa maksimalnim brojem ljudi, tako da su ljudi bukvalno odmah po završetku koncerta u pešačkoj zoni, naši radnici su bili na terenu i najveći deo onoga što je ostalo iza naših sugrađana prilikom obeležavanja grada očistili. Za 7 sati sve je bilo pod kontrolom. Pa jednostavno, život teče dalje i mora da se vratimo u normalan ritam, tako da kažem, zaista mislim da su naši radnici sasvim dobro, odlično čak odradili posao i pripreme i nakon, znači, svih manifestacija koje su bile u gradu, ne samo radnici čistoće, nego i radnici zelenila i parking servisa, zaista svi su uradili, uložili na maksimalni napor da ovaj dan grada obeležimo na pravi način. Dobro, vežbali su i za 2019. godinu svi zajedno pod jednom kapom da vidimo kako će to da funkcioniše. Sada u ovom trenutku kad imate negde situaciju polakog, ali sigurnog koraka koji vodi ka cilju jednog javno-komunalnog preduzeća u Kragujevcu, možete li da nam kažete otprilike okvirno kakva je situacija sa plaćanjem? Da li duguje privreda više od građana ili je obrnuta situacija? Jer su naši sugrađani vrlo često iznenađeni kad neko iz javno-komunalnog sektora dođe pa kaže građani duguju više od privrede. Kakva je situacija trenutno? Je li ima puno dugova i da li ti dugovi mogu da se reprogramiraju? To je ono što, naravno, naša sugrađanka. Pa evo, ja upravo mogu da iznesem informaciju koja će vrlo brzo, da kažem, biti dostupna građanstvu i javna, a to je da će biti dozvoljen reprogram duga za fizička lica. O uslovima i detaljima ne bih ja sada pričao, prosto kada to bude zvanična informacija, direktorka javno-stambenog preduzeća će to i izneti u javnost. Mislim da će građani biti zadovoljni uslovima reprograma koji im se nude, jer se pruža zaista mogućnost da se dugovi konačno, da kažem, reše, jer mislim da će uslovi reprograma biti izuzetno povoljni za građane. Ali, kažem, što se tiče same naplate, ona je na jednom vrlo pristojnom nivou. Da li duguju građani ili privreda više, ne pravimo neku veliku podelu,
sem što se kažem naplata za građane vrši preko javnog stambenog preduzeća, samim tim i reprogram i utuženja se rade preko njih, dok privredu radimo sami. Mi smo pokrenuli pre nešto više od mesec i po dana aktivnost pozivajući znači, vlasnike i preduzetnike i vlasnike radnji i privrednih društava DOA da nam se jave da, za sklapanje reprograma za dug koji postoji iz nekog prethodnog perioda. I mogu vam reći da je odziv vrlo korektan, da su ljudi prepoznali našu dobru nameru, da ne dovedemo u situaciju naše privrednike da moramo da idemo u sudske procese, procese utuženja, jer nama to nije cilj, nama je cilj da samo naplatimo ono što smo izvršili od usluga, a ne da stvaramo dodatne troškove našim sugrađanima kroz te sudske postupke i njihovim radnjama i firmama. I zaista, kažem, odziv je dosta dobar i mi smo baš zadovoljni kako to ide i naplata po tim reprogramima već je drugi mesec u toku i zaista to naša privreda poštuje. Trudili smo se da zaista odgovorimo svima na najbolji mogući način da im izađemo u susret što se tiče nekog broja rata u kojem mogu to da plate, jer svi su svesni da ako uđemo u sudski postupak da to ne donosi nama nikakvu korist, da jednostavno nikome samo plaćamo troškove, a njima neke namete koji nisu neophodni, jer kažem uslovi za njihov rad su takvi kakvi jesu i ne treba mi da im otežavamo. Naprotiv, zaista mislim da smo napravili jedan dobar potez i taj prosto i pozivam i dalje, znači i preduzetnike i pravna lica da nam se jave ukoliko imaju bilo kakav dug, naše službe ih kontaktiraju i daju predloge za reprograme, oni se odazivaju, kažem ukoliko još ima zainteresovanih, mi smo raspoloženi, to je neka aktivnost koja će se kontinuirano odvijati još neko vreme da prosto što više ljudi uvedemo u taj proces reprograma i na taj neki način olakšamo im otplatu tog duga, jer kažem da ako dug ostane i ne reši se kroz reprogram, prosto bit ćemo prinuđeni da idemo na utuženja, to nam nije interesno. A to bi moralo da se završi, pretpostavljam, do kraja ove godine. Tako? Da, jer jednostavno mi smo krenuli sa nekom aktivnošću da prosto to završimo što pre, da naši privrednici znaju prosto koje su njihove obaveze, da im omogućimo da to više rata plate uz te redovne fakture koje idu, tako da kažem, interes nam je zajednički, da što pre rešimo te dugove, jer ništa ne dobijemo ako odemo u neke te sudske postupke, sem dodatnih troškova od kojih iako Šumadija Kragujevac nema koristi, a privredi otežava njihov normalan rad. U svakom slučaju, ovo je večeras jedna od najlepših informacija da građani mogu da se nadaju reprogramu bez vrlo nekih brzo većih sudskih troškova. S obzirom da vrijeme vrlo brzo prolazi, moramo da odgovorimo i na pitanje naših gledalaca koje su pristigla. Pa se jedan broj pitanja odnosi na naselje Šumarice, verovatno imaju puno problema, tako su i krenuli i tim redem i idemo. Ulica Tadije Pejovića u Šumaricama, tamo se nalazi jaruga koja se pretvorila tik uz kuće u jednu deponiju. Napravit će se ekološka katastrofa vrlo brzo. Pita Zorica šta da radimo, može li to da se otkloni? Može. Evo, to je baš jedan primjer. Tu deponiju nije napravio niko ko ne živi u nekoj blizini. Čisto sumnjam da je neko došao baš iz nekog udaljenog dela grada da deponuje tu taj neki otpad. Ja ću uzeti tu adresu i u saradnji sa Upravom za komunalne inspekcijske poslove zatražit ću od njih da izdaju nalog za čišćenje znači te divlje deponije, da je, tako moramo da je nazovemo, i taj ćemo problem rešiti već u toku naredne nedelje. Naše službe će izaći i sagledati obim posla i u dogovoru sa upravom to ćemo rešiti. Da tu postoji negde mogućnost da vi njima kažete ako se u nekom periodu ponovo stvori deponija, sami ćete da snosite troškove čišćenja, da znaju ljudi da ne smiju to da bacaju. Evo ovaj put mi, da kažem, pružamo ruku i gledamo da, jednostavno, da gledamo znači, zajednički i dobronamerno, da jednostavno to uredimo, da našim sugrađanima bude to prijatno za život, ali eto prosto da im bude i motiv da utiču na one koji tu odlažu otpad, nepropisno da kažem da jednostavno na svaki način probaju da ih spreču tome da se to ne ponovi. Zorica je još dodala da je tu nekada bio i izvor vode, ali postoji mogućnost ako se to očisti da se taj izvor vrati? Vodosnadnevanje još uvijek nije u našoj nadležnosti, ali kažem, pretpostavljam da ukoliko sve to uredimo i ako taj izvor ima dovoljno vode da može da se reši taj problem, mislim da to ne bi trebalo da bude ništa značajno.
Još jedno pitanje iz Šumarica, kaže, jednom nedeljno u Šumaricama iznosite smeće, a zaduženje iznosi 450 dinara mesečno. Zašto je cena tako visoka, a smeće se ne odvozi baš redovno, pita Živoj. Što se tiče odvoza smeća je redovan po planu i programu, znači, koji je usvojen. Kad kaže nije redovno, on smatra čovjek da je možda malo jednom nedeljno. E sad, da li je malo jedan puta nedeljno, to je nešto drugo, ali kažem, prosto dinamika je utvrđena planom i programom na osnovu raspoloživih i resursa koje imamo, tako da, kažem, eto, pretpostavljam da je to deo one Šumarice koji ima kante za odlaganje, tako da, kažem, kante se prazne jedan puta nedeljno. Potrebno je samo da građani poštuju dane kojima se kante iznose. Što se tiče visine zaduženja, ja ću reći jedan podatak na osnovu analize cena odvoza komunalnog otpada u 40 opština Republike Srbije. Cena koju imaju građani Kragujevca je 30% niža od prosečne cene u tih 40 opština. To isto važi i za građane i za privredu. Na osnovu čega se zaračunava cena u prigradskim naseljima? Znači, na osnovu kvadrature stambenog objekta u kome naši sugrađani živi. A šta, ako niko ne živi, on mora da plaća 450 dinara? Postoji procedura, znači, odjave objekata u kojima se ne koriste, znači, odnosno, našem call centru se obrati, oni mu kažu šta je potrebno dokumenta dostavi da bi potvrdio da se na određenoj lokaciji ne živi. Ako živi samo jedna osoba, bez obzira da li je jedna mora da osoba. Nebitan je broj članova domaćinstva, zaduženje, znači, po postojećoj odluci održavanja čistoće je vezano za kvadraturu i to je primer koji koriste sve opštine. Dobro, dakle, po kvadraturi se razvezuje i visina. U Kragujevcu, u centru grada, plaća mesečno 85 dinara za iznošenje smeća, a na placu skoro 500 dinara, mada nije rekao Pavle gde mu je plac. Iako je odvoženje sa placa neredovno, prođe više od nedelju dana. O čemu se radi i ko formira cenovnik? Evo, upravo ste rekli da se formira verovatno i na osnovu njegove kvadrature na placu, bez obzira što ne živi tamo. Ako Pavle ne živi na placu, šta to znači? Treba da dostavi dokumentaciju o čistoći, tako? Jeste, znači mora da nam potvrdi da nema potrošnje, znači, odnosno da postoji minimalna samopotrošnja električne energije na toj lokaciji, znači da se taj objekat ne upotrebljava za stanovanje, ide privremena odjava na 6 meseci, nakon 6 meseci se ta potvrda zanavlja. Zaista ne znam sad u tih 6 meseci plaća li išta ili ništa ne plaća, dobro? Znači, jednostavno ne znam sad u kojem se tačno delu grada radi. Nije naveo, ali 85 dinara za stambeni objekat skoro da je, mislim, ili je neka garsonjera u pitanju, ali kažem, prosto što se tiče, znači, samog formiranja cene definisane odlukom, gde imamo kao komponentu te cene površinu stambenog prostora. Imate i pohvale iz centra grada, kaže, redovno iznosite smeće, zimi i leti, kaže Milenko, bez obzira na uslove i bez obzira na niske zarade ljudi koji to rade, pohvaljuje vas. I sledeće pitanje kaže, da li postoji mogućnost da se prašnjave ulice peru u Grošnici ili tu privilegiju imaju samo korisnici u gradu, to ste već odgovorili, da ćete razmotriti da se i prigrad. Potrudit ćemo se da stignemo i u Grošnicu, da kažem, tu je problem sa uklanjanjem, da kažem, te rizle koje zaostane iz zimske sezone, pa i to stvara dodatnu prašinu. Radimo na tome da se to uklanja i, eto, kažem, vidjet ćemo shodno mogućnostima da i neke od tih ulica i operemo. Šta je potrebno i da li je izvodljivo da i mi u prigradskim naseljima imamo kontejnere? Pa, znate šta, mi smo zamenom kontejnera u toku prošle godine sve one kontejnere koji su bili u ispravnom stanju ili su mogli da se poprave stari kontejneri iskoristili da u tim nekim prigradskim naseljima na lokacijama gde to tehničke mogućnosti nama dozvoljavaju prilaz naših vozila i mogućnost redovnog odnošenja, pražnja tih kontejnera, da zamenimo, da stavimo te, da kažem, ajde, polovne ili stare kontejnere koje smo osposobili da normalno može da se od njih odlaže otpad. Problem u prigradskim ulicama nekim jeste pristup, znači, našim kamionima. Jednostavno, nema svuda uslova da oni mogu da bezbedno uđu, da se okrenu i da pokupe to smeće iz kontejnera. Trudimo se da proširimo prosto, znači, tu neku teritoriju gde imamo postavljene kontejnere.
može gledalac da se obrati da nam kaže koja je to ulica, da vam prosledit ćete mi informaciju, pa možemo da pošaljemo našu tehničku službu da vidimo konkretno za taj deo grada. Ali kažem, dosta smo tih starih kontejnera se potrudili da postavimo. Svi oni koji idu starim beogradskim putem videli su da u Desimirovcu na tom potezu sada imamo kontejnere puno manje smeća. Ono što je problem kod prigrada i postavljanja kontejnera jeste ta dinamika odnošenja smeća. Mi smo je pojačali, ali to je još uvek nedovoljno, da kažem, i onda kada postavimo kontejnere, naši sugrađani na tom području ne vode više računa o danima za iznošenje smeća, već svakoga dana bukvalno, znači pune kontejnere, a mi nemamo toliko kontejnera koliko bi bilo potrebno i vozila da ispreznemo. Ali u dogovoru sa mesnom zajednicom, verovatno postoji... Neka se obrate mesnoj zajednici, neka vam proslede informaciju i izaćemo da vidimo. Sledeće pitanje je vrlo interesantno. Za sve nas koji imamo male kućne aparate pa hoćemo i belu tehniku da zamenimo, gledalac vas pita kako i kome da se obratim za odvoženje bele tehnike iz stana i malih kućnih aparata, a da sve bude u skladu sa zakonom oko odlaganja elektronskog otpada. Informacija, znači, i za fizička i za pravna lica, znači, JKP Šumadija Kragujevac, znači, vrši otkup, znači, elektronskog otpada, tako da mogu da se obrate našem kontakt centru. Svake subote vršimo preuzimanje od fizičkih lica, otkup, znači, tog elektronskog otpada, tako da od nas dobiju i potvrdu da se elektronski otpad predali, jer mi imamo, znači, dozvolu za sakupljanje te vrste otpada, tako da, kažem, eto, neka se obrate našem kontakt centru i neće biti nikakvi problema, bit će informisani o datumu, odnosno vremenu preuzimanja otpada. Svaki subote, bukvalno, naše radnice idu i preuzimaju takvu vrstu otpada. Što se tiče firmi, isto, znači, mogu da nam se jave i dobit će, znači, potvrdu ono koju zakon nalaže da su ispravno odložili i predali, znači, tu vrstu otpada. I na kraju, kad govorimo o elektronskom otpadu, svi mi u kući imamo baterije koje koristimo za sve gotovo namene oko malih kućnih aparata, daljinskih upravljača i onoga što radi na baterije. Njih nikako ne smemo da odlažemo u kontejner, je li tako? Ne bi trebalo. Šta s njima treba da radimo? Pa ne bi trebalo. Da treba da ih skupljamo pa da ih predamo subotom vama? Najbolje bi bilo tako. Tako bi najbolje bilo, da kažem, ako je moguće da se to odvoji pa da nam se preda, jednostavno kad se predaje ta elektronski otpad, možda je to pravi način da eliminišemo pojavu takve vrste otpada u kontejnerima. Gospodine Dimitrijeviću, vreme za večerašnji komunalni servis je isteklo. Puno toga ste nam rekli oko spajanja preduzeća, ali ja verujem da ćete puno toga lepog da nam kažete kad se čitav proces bude završio i kad se bude raspisao konkurs da vidimo ko će rukovoditi tom velikom firmom, ali o tom potom, naravno, u nekom narednom komunalnom servisu. Ja se vama zahvaljujem na odvojenom vremenu. Gledaocima poručujem da, ukoliko niste stigli večeras da pogledate komunalni servis, to uradite sutra u repriznom terminu na programu televizije Kragujevac u 14 časova.